O Evlogiju prezviteru. Prva pouka. Bio u blaženog Jovana, episkopa, učenik, nekakav Evlogije, koji beše prezviter i veliki podvižnik, i koji jeo svaki drugi dan, a mnogo puta je svoj post produžavao i na celu sedmicu, jedući samo hleb i so, te zbog toga bio slavljen od ljudi. I posjeti on jednom avu Josifa u Panefu, očekujući da vidi kod njega nekakav veći podvig. A starac primiši ga sa radošću da bi ga ugostio, ponudi mu sve što je imao. Ali Evlogijevi učenici rekoše: sveštenik ne jede ništa osim hleba i soli. A ava Josif je ćutke jeo. I pošto su proveli tamo 3 dana, nisu ih čuli da poju ili da se mole, jer je njihov podvig bio skriven. Te oni odu odatle, ne stekavši duhovne koristi. A dogodi se po promislu Božjem da se spusti magla, te oni, pošto zalutaju, budu prinuđeni da se ponovo vrate kod starca. I pre nego što pokucaju, začuju pojanje, pa posle dugog čekanja ponovo pokucaju. A ovi unutra, prekinuši pojanje, dočekaju ih sa radošću. Pošto beše velika vrelina, Evlogijevi učenici napune sud vodom i daju mu da pije. Ali to beše pomešana morska i rečna voda, te on ne mogaše piti. A kada se povrati, on pade pred starca, želeći da razume njegovo vladanje, i reče: šta je to, avo? Najpre niste pojali, a sada po našem odlasku pojete, a sud koji sam sada uzeo, nađoh da je pun slane vode. Starac mu veli: brat je rasijan, pa je greškom usuo morsku vodu. No Evlogije stade da ga preklinje, želeći da sazna istinu, a starac mu reče: ona mala čaša vina je za zajedničku trpezu, a ova voda ovde je ona koju bratija uvek pije. I pouči ga starac kako da razlučuje pomisli i odstrani od njega sve što je ljudsko, te on postane snishodljiv i ubuduće je jeo sve što mu je ponuđeno. I naučio je da se podvizava u tajnosti, pa reče starcu: zaista je istinit vaš podvig.